Sada ću vam pokazati kako se koristi solarni kontroler punjenja akumulatora. Evo ovako izgleda kutija od tog malog kontrolera. Znači on automatski prepoznaje da li je napon akumulatora 12 ili 24 V. Znači možemo da koristimo i na 12 V sistemu i na 24 V sistemu. Ovako on izgleda. Znači maksimalan napon, znači koji smemo priključiti na ovaj mali kontroler je 50 V. On posjeduje i dva USB izlaza, tako da možemo da punimo preko njega i sam telefon. Što se tiče priključaka, znači imamo na prva dva mesta ovde se priključuje, znači solarni panel. Znači moramo samo da pazimo da ne pogrešimo polove. Znači plus na plus, minus na minus. Zatim na drugom mestu ide akumulator. Zatim na trećem mestu je, znači potrošač spajamo. Evo sada ću vam pokazati kako to izgleda kada spojimo, znači akumulator na kontroler. Znači automatski se on upalio i počeo je i da vrti ovde, znači potrošač, pošto sam ga upalio. Evo sada ću ga ugasiti. Danas koristim ovaj mali solarni panel koji je od 15 W. Sada kada smo sve spojili, sada ću vam pokazati kako izgleda i samo podešavanje. Znači sada ću spojiti i solarni panel, znači na kontroler punjenja. Evo vidite, i sada se dešava nešto drugačije. Sada ću malo da zoomiram, tako da se bolje vidi. I objasnit ću vam funkcije ovog solarnog, znači kontrolera. Znači ovde kada stisnemo, automatski se upali potrošač. Evo sada, znači na ovo prvo dugme prebacujemo, znači opcije. Sada smo trenutno u glavnom meniju. Znači ovde pokazuje da je napon ovog akumulatora 12,8 V. I trenutno se puni, znači strelica pokazuje u akumulatoru i trenutno se vrši punjenje ovog akumulatora. Sada kada stisnemo, znači ovo je tekući napon, on je 13,7 V. Zatim stisnemo dva puta, znači na 12,6 V se pali potrošač, znači to je ovo ovde. I idemo dalje, na 10,8 V, znači kada napon padne 10,8 V na akumulatoru, potrošač se isključuje, tako da ne bi došlo do prepraženja akumulatora. Upravo to je glavna funkcija ovog kontrolera, da ne bi došlo do prepražnjenja akumulatora. Idemo dalje. Znači ovde je 24 časa mod. Ovo je tip baterije B1. I vratimo se na početak. Znači ukoliko želimo nešto da menjamo, evo sad na primjer idemo da menjamo ovde, znači držimo prvi taster sve dok ne počne ovako da blinče. I sada možemo na ovo dva, znači ili da smanjimo ili da povećamo, na primjer. Znači ponovo ulazimo u isti meni i na primjer smanjimo na 12,4 i sad ćemo da vratimo ponovo, znači na 12,7 i stisnemo ovde, znači ponovo da bi potvrdili. Znači to je to. Znači uvijemo jednostavno za korišćenje. Ono što možemo, znači, da uradimo jeste i da direktno punimo, znači, telefon. Evo sad ubodemo kabel u neki od ova dva USB porta i sada ću vam pokazati da punjenje isto radi, znači, preko ovoga. Evo sad kada ubodemo, ekran će se upaliti telefona. Evo vidite, znači možete i da punite telefon direktno sa ovog kontrolera punjenja akumulatora. Znači kada ovde stisnem, sada se ventilator, znači, ugasio i to je to. Znači tako izgleda jedan
solarni kontroler punjenja akumulatora. Znači veoma jednostavno ga je koristiti i još jednom da vam pokažem, znači koristio sam 15 W solarni panel, spojio sam ga ovde, znači na prvo, znači polje plus na plus, minus na minus, zatim akumulator, znači žicama je spojeno na drugo mesto, znači ne možemo da pogrešimo prilikom povezivanja zato što imamo ovde oznake. Znači idemo akumulator, znači ukoliko je akumulator neispravan, ovde nećemo nikakve, znači da dobijemo nikakve brojke na glavnom ovome displeju, zato što on koristi sa akumulatora deo struje da bi pokazao, znači da funkcioniše, znači displej, znači pokazuje ove vrednosti. I ovde na trećem mestu spajamo, znači potrošač. Evo sad ponovo, znači kada stisnem na ovo gore treće dugme, potrošač se aktivira. Evo sada ste vidjeli kako izgleda solarni kontroler punjenja akumulatora. U pitanju je 30 ampera, znači solarni kontroler. Pozdrav svima.